Ćao svima, evo mene na moru, u Grčkoj sam i javljam vam se zato što želim sa vama da podelim samo par trenutaka, nešto u vidu vloga. Dakle, imat ćete priliku da vidite šta smo sve to moj ćerkice ja kupili za nju, zato što su sada naše letovanje potpuno prilagođene nju i njenim potrebama. Šta smo to zanimljivo našli, što mislim da će moći i vama da koristi, posebno ako imate malu djecu ili ako volite te dečje igrarije. I također moći ćete da vidite samo par kadrova, pošto su inače sve privatni snimci, ali par koje želim da podelim sa vama u vlogu, tako da nadam se da će biti zanimljivo i da ćete uživati. Za početak uputili smo se do Rode da kupimo par stvari koje su nam potrebne za plažu, jer smo čuli da imaju super ponudu, ali i super cene. Naravno, kada smo sa Sofijom, to pre svega moraju biti mišići, bazenčić, duše, klopta, sve ono što će u letovanju učiniti zanimljivijim, jer je ona najvažnija, naravno, i sve smo nekako podredili baš njoj. Cene su baš super, tako da ćemo moći da izaberemo i više nego što smo iz početka planirali. Ali šta je tu je, jednostavno, kada je more u pitanju i kada je letovanje u pitanju, a posebno kada idete sa malim detetom, jednostavno sve vam nekako treba i sve morate da uzmete. Ja sam ipak za sebe uspela nešto da uzmem, a to je šešir i to baš onakav model kakav sam želela. Na izlasku sam pogledala ceo katalog da vidim šta sam sve to propustila, pošto sa njom nismo baš uspjeli sve da obiđemo kako bi trebalo. Tako da sam vidjela šta sam sve mogla još uzeti i šmeknula sam divne drečeve, sam dala za plažu i još par stvarčica, tako da ću morati da se vratim sama i na tenane sve pogledam. Naravno da je tata odmah morao da naduva loptu i već vidim da će me obožavati celo gledanje. Jako smo se umorili od kupovine i morali smo malo da odremamo u autu. I pošto je Sofija jako spavala u prethodnom šopingu, kad smo u njoj kupili uglavnom stvari za more i za plažu, odlučila sam da se vratimo i da ja konačno pogledam osim šešira i nešto za sebe. Videla sam neku super torbu za plažu, neke kupaće kostime i kojih imam dovoljno, a da pogledam još malo detaljnije, neke sandale i još par stvarčica, tako da hajmo unutra pa da vidimo šta ću još to izabrati. I konačno smo stigli na more, još smo jako, jako beli, ali se pazimo. Inače, kada ste s malim detetom, a i ovako, treba ipak da izbegavate sunce između 11 i 4, tako da koristite naravno jak zaštitni faktor, ali tako da mi ne izlazimo napolje, tad smo na terasi i svakako ne izlazimo nikad kad smo na terasi i kada smo na moru, ne izlazimo iz našeg omiljenog bazenčića koji ima ovu super nadstrešnicu koja je odlična zaštita od sunca, posebno kad su ti prvi dani u pitanju i kad nam ni taj zaštitni faktor nije potpuno dovoljan. Tako da volimo da nosimo naše mišiće, polako učimo da plivamo, volimo da se kupamo na dušeku. Kada nismo na dušeku i kada nismo u moru, onda uopšte kada nismo na pesku, onda smo na travi, igramo se s našom omiljenom loptom. Inače, letovanje sa detetom je stvarno posebno.
jer ne samo što morate da posebno pazite, već prosto uživate u svakom momentu i ni u jednom trenutku vam nije dosadno. To potpisujem. Nama je bilo jako lepo i zaista uživamo i dalje. Puno vas pozdravljamo sa mora, nadam se da vam se ovaj kratak vlog dopao, da ste vidjeli otprilike ukratko kako smo se spremali i kako smo uživali, barem na kratko ste mogli to da vidite, a umeđu vremenu naravno ne zaboravite pogledajte šta tu ima sve na portalu Mogu ja to sama i do narednog puta vas puno pozdravljamo.